1, 2, 3, 1, 2, 3. Ja sam Aleksandar Bilanović, pokušat ću da vam dočaram Južnu Ameriku iz mog ugla, sa selo po selo, kafana po kafana. Već 16 godina sam ovde. Najveće jazbine koje postoje da vidim samo lobanje. Napuštamo Tarapoto i prelepu prirodu oko Tarapota i krećemo ka Čačapojasima. Biće smeha, to je zagarantovano, dobri su putevi, dobra banda u autu. ¿Qué es eso? Vení, vení, vení.
Ke? Čičeva dve, taj ve. Ke sesto amarižo? Čičeva da mi. Čičo i otro se vada? Si. Dame, kvoto je čičo? No, kvoto je... A sol, a un sol. Dame, do čičas. Do čičas, treba, ah, tako. Dale una, a? Komo se žamas? Rosa Italija. Rosa Italija. A ti? Tu, komo je tu nombre? Heli. Heli. Gracias, Heli. Queremos comprar dos piñas, pero nos puedes cortar en... ¿Ah? Bueno. Caña de azúcar. ¿Se puede sacar los jugos? No, de la piña. Ah, de la piña. Sí, acá tengo helado y sin Está helado. ¿Cuánto es una es? Un sol. Y esto es eso de azúcar, pero sí, esto... caña. Ajá, pero no se puede sacar el jugo, ¿no? Ajá. Ništa, evo stali na pauzicu ovde kod Keve. Se malo okrepimo i ove ananase i sreća ima ovdje u frižideru isečene sve ananase, ananas je keva ovdje u džungli puni enzima neki za stomak i puni šećera i ovaj u šamanizmu se isto koristi dosta zato što pomaže de kako se kaže, čišćenju pinealne žlezde ono kao da se oko pinealne žlezde napravi kamenac od alkohola, od telesnih uživanja najviše od šećera i od duvana, i onda ne može da se otvara. I ananas pomaže da se taj kamenac, bravo, da se kamenac oko pinealne žlezde da se kruni, da bi mogla lakše da se otvara. Tako da ovaj organik je 100%. Pa do Čača Plaste nemaš puno kilometra, imaš 200 km, ali je put krivuda, tako da imamo se još jedno 3,5 sata. Bueno, dale. Tamo na prijatelju, uopće ne stivio da je sve tako.
Ništa, skrbili smo se kod Keve sada sa sokićima, popili smo odmah litraču tokom ceđenja i sad smo doneli dve litrice u auto, znači tu je pred nama iscedila, ubrala je tu iza bašte, ukus je ono, kao tulumbe na Kevinoj svadbi. Ništa, sad cepamo dalje, sad ćemo da stanemo u onu kafanu gde sam svraćao kad smo dolazili, što isto Keva bere salatu iz bašte, kupus i krastavac. Znači, probao sam sad kod nje pre 10 dana kad smo dolazili, probao sam krastavac posle 1000 godina koji nije iz supermarketa, nego je pravi krastavac, kao da su dva različite povrćke. Mala pauzica, sitna riža, supica, neko povrće i palimo posle do Čača pojasa. Ostalo nam još 197 km i 3 sata vožnje. Znači, ima ovde iza baštu, tu papaja, ima kupus, ima krastavce, paradajz je jedini kupovni prošli put bio, napravila nam je salatu, ono. Možda zbog toga što sam prosto ne znam koliko godina probao prvi put krastavac koji nije iz supermarketa, koji verovatno ne izgleda prelepo, ali ima ono ukus detinjstva, ono kad smo bili klinci što smo jeli krastavce. Idemo sad na brzinu da ujedemo neku rižu, juku. To je koren iz Amazona, onako kuvan i podsjeća na krompir, ali ima više nekako vlakana. A Keva u super fazonu, kad je neko super fazonu i kad sprema klopu, i ono, ne može bude neukusno. Keva, ova što smo pričali, njoj što drži kafanu tri ukusa. Sad ćemo da pitamo odakle je došla, zašto je baš našla ovde da otvori kafanu, pa da nam ona kaže iz prve ruke šta se izdešavalo. Hola, Elizabeth, ¿cómo estás? Bien. Bueno. Nada, vinimos aquí porque nos hiciste última vez muy buena comida y queremos preguntarte de dónde viniste acá, hace cuándo y por qué elegiste ese lugar de abrir el restaurante. Bueno, yo vivo en Piura. Distrito Canchac. Ajá. Piura proviene del departamento de Piura, provincia de Huancabamba, distrito Canchac. ¿Cuánto lejos es eso de acá? De acá 15 horas. 15 horas con auto. No, en bus. En bus, bueno, entonces 1000 kilómetros.
en bus. Bueno, ¿y por qué viniste desde el lindo región de Piura acá? Con papá, mamá, por trabajo. Ajá. Compraron parcela acá y... Ah, compraron el terreno acá. Ah, sí. ¿Y hace cuándo abriste el restaurante? No, un mes y punto. ¿Un mes? O sea, un mes se construyó toda esto. Ah, ¿pero hace cuándo? 20 años. 20 años. Ajá. Y bueno, y decime, ¿hay algunas veces el clientes de Europa o solo locales? No, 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 de todo país. ¿De todos los países vienen? Sí, ¿ah? Sí, sí. Cogen, tuvimos chichapoyas, venir acá. Ajá. Tuvimos de Tarapoto también venir acá. Bueno, ¿y cuál es la especialidad que vas nos preparar hoy? Lomo a la plancha. Lomo a la plancha. Con ensalada mixta. Con ensalada mixta y jugo de papaya. Oye, mira, ahí me cogiste. No, hay papaya. No hay papaya. No. Ništa, je okej, okay, spremila čuvenu klopicu, čuvena salata, tortilja španska sa povrćem, pirinač. Ovo pile na žaru i ovo je taj korijen juka kuvani koji ono zamenjuje krompir, a ovo je naš onaj što smo pronašli sir od kokinog mleka i ovo su začini koji mi nosimo pošto ovde baš nisu najbolji sa začinima, znači ono najbolje maslinovo ulje, himalajska so, crni biber i to je to. I ništa, sednemo ovako, mi sami namestimo sebi kondimente. Ne može da ne treba održavati ove puteve jer ovde ono padaju kiše, sija sunce, odroni su ono stop klizišta, tako da se često sretne, ono odvali se ceo put, dođu iz Ašafega za dva dana, a i kvalitet asfalta je jako dobar otprilike u celom Peru, jevi ga, i onda se setiš ovih naših, ne mogu 17 godina da završe Beograd Novi Sad, jer gde je ravno sve. Thank you.
sad ovamo, Tarapote, kad se krene prema Limni, ima dve, tri crvene zone. Crvene zone se naravno zovu zbog masovne produkcije kokinog lišća, samim tim i derivata od kokinog lišća. I ovaj, najveća crvena zona je oko mesta koje se zove Tingo Maria. A i tu je onako otprilike, odeš u to neko zabačeno selo oko Tingo Marije, ne baš u Tingo Mariji. I ovaj, sedneš u kafanu i naručiš piće i posle... I posle 20-15 minuta će sigurno neko da ti priđe da te pita da li hoćeš da, da kupiš kokain ili bazu, pošto ovi veliki proizvođači plaćaju seljake, radnike, plaćaju ih u ovaj kokainu, ne daju im lovu. U stvari u bazi kokainskoj, što znači ta baza kokainska, kad bi ovako naneo na prst, probaš, samo ono, posle 2 minuta bi dobio srčani udar i riknuo bi koburanija. Znači, od tog kilo, od te baze se pravi 10 kila najčistije kokaina. I ovaj... I onako, poprilično je opuštena cela ta priča, može se kupi 5, 6, 7, 8 komada. Ono, u taku je jedino što je problem da ga dovučeš do Lime, pošto su kontrole na svako malo. Međutim, ovaj... Peru... I Kitos i delovi sa Brazilom su najugroženiji sada zato što je trenutno Brazil najveći potrošač kokaina, a ne Amerika. U Americi se pravi mnogo više love nego u Brazilu, ali granicu nema šanse niko da čuva, pošto ono, natovareo Indijance sa rancima po 20-30 kila i ono, ide pešadija kroz šumu i njih trojica, četvorica je vidio, prenesu stotkicu, dokažeš britva tamo za Brazil i onda to ide dalje. Ovaj... Kvalitet kokaina je najbolji bolivijski tamo oko Cochabambe i Santa Cruza, pošto je list mali i debel, ima najviše soka za kilo kokaina ovog odavde, treba između 150 i 200 kila lišća za kilo te baze, od koga se posle prave ovaj kokain koji se koristi u Evropi, u Americi ili već bilo gde. I imaju te različite ukuse i po kvalitetu, a za od ovoga ovaj, bolivijskog treba između 50 i 60 kila da bi se napravio kilo, to je najčistije baze i on je onako u suštini najskuplji na tržištu. Onda ima bolivijska i peruanska, većinom idu i pakovanja se prave za putovanje od po 20 dana do mesec dana, dok ovaj kolumbijski kokain se prave, pakovanja se prave, mislim da se radi neka pasterizacija ili tako nešto. Nisam siguran, za 7 dana, zato što im toliko treba da ga dovuku do Severne Amerike. Što znači, ja kad sam prvi put bio u Iquitosu, tad 2002-2003, kad sam išao na onu ekspediciju da vidim pleme Maxes, znači taksista me vozio od aerodroma do Iquitosa, ima 20-25 minuta taksijem. Kako smo prošli 5 minuta ovaj puta, taksista je stao sa strane, otišao je pozadi, otvorio je gepek i onako stajala je kao vreća za pakovanje brašna, bila je puna kokaina, zavukao je kašiku supenu i dao mi, kaže, evo ti za 5 dolara. Jevi ga, srećom, tad sam bio na čišćenju, nisam uzeo, ali su mi bile krenule suze na usta, da se ne lažem. Trebalo da se ide listić po listić, ovo je dobro lišće zato što je malo. I onda ga ovako svučeš, izvučeš novu kičmicu.
Ne trebaš ovdje se stranje, samo ja nemam vremena, sad imam list po listu. Natrpaš ovdje na jednu stranu pored desni, zaliješ sa malo vodice. Stavi se vodica malo na tu stranu. Onda ide ključ u pravu, soda bikarbona, ili što bi rekao veliki kotur, parmezan, u salatu. I ništa sad, ostaviš, zaboraviš od njega, nema žvakanja, nego samo ono i cede se sokići, ono uđe u sistem i otvore se očice, gubi se apetit i nema spavanja, mislim ono, ne kao na koksari, ali ono, držite vodi, možda voziš po 7-80 sati, nisi žedan, samo pičkanje, sipanje čorbe i... Sad nam smo još otprilike 80 km čača pojasa, malo ulovio nas je mrak, kasno smo krenuli iz Tarapota, stali smo kod Keve na klopicu, ništa, predali su do Jajčani, muzikica, malo lišće, ono, teramo do Aljaske ko treba je. Stajali smo malo da jedamo, da se snimamo. I evo nas kao što postigli u Čača pojase, 2700 metara, već je zahladnilo dobrano. Kiseonika još uvijek ima dovoljno, ali vidjet ćemo sad kad bismo prespavali noć, ujutro kad ustanemo, da li će prvi simptomi da se
da se javi, idemo sad na odmor, lagani, zasluženi i sutra teramo cirkus ponovno.